Bit će meni slave. Poruči tako čestitom Muselimu. A ti? Ajd polako. Hadži Trifun jeste lokalni moćnik, bogataš, gazda sela, autoritet, ali je on čovek koji se na početku ove naše priče susreće sa jednim obiljem problema. Boga se ne plašiš? Da sam žena, plašio bi se. Ovako ne smem. Suočava se sa problemima koje mu dolaze iz prošlosti, suočava se sa problemima koji su proizvod neraščišćenih odnosa, koji se nisu raščistili na vreme, suočava se sa problemima koji nastaju iz tog nekog primitivnog, tradicionalnog odnosa prema životu koji ne žele da promene. I onda, suočujući se sa tim problemima, oni, pokušavajući da ih reše, samo dublje tonu u neki mulj i taj mulj se nekako prenosi iz generacije na generaciju. Posao ima da napravim za tebe, Hadži. Ja sam, radeći Hadži Trifuna, tragao za tim čovekom u njemu, za emocijama koje se duboko u njemu bude, gde on pokušava da sve te probleme reši kao čovek, kao pravi čovek. Ali ne može. Ne može, zato što je opterećen svojom moći i iz tog nagona on ulazi u niz grešaka koje se katastrofalno završavaju po neke generacije iza njega. Onda ti da odlučiš, Hadžio. Da čekamo.